Šta ne mogu bolje. Hvala. Nikog ne pitaj pare nego mene. Dole bio zvonjega. Ne treba. Nema veze da imaš za svaki slučaj. Nema tebe Ujebem ti Filipe, mamo. Jedan, dva, tri. Wow! Koliko je wow! To? Jebo, tako da nikad nisam vidjela. Matora! Plače mi se. Ti ćeš jesti sve sa voćem, da se razumemo. To mi se dopada. Da, ja ću jesti ovu. Bleh. O, više smo vezane. Top, baš top izgleda. Hvala! To su svi dobili parovi, ili? Da. Da, da. Častit ćemo vas. Da. I kako, stavit ćemo ovo dvoje. Slatko teka, ovdje žive krofne, ovdje žive krofne. On je htio iznositi tu svoje te neke stvari pred kamerama i ostalo i tu da ga podižu i to se skupa. Samo što kužiš, ja ću čekat njega, nije meni problem, nego ja ne znam hoće se on sad pomiriti s tom svojom van i hoće biti s njom, hoće on uopće, jer on je rekao. Jedan broj, pogodim.